između Orozovića i Brendona. Dečko je doživio, počeo da plače, ti si ovaj, ja sam čuo da si ti najviše priskočila u pomoć njemu kao majka, si slaba na mušku decu, videla si ovaj, da Orozović ti je mogao da se izvuče iz te situacije. Možeš li da, naravno, samo da postavim pitanje. Iz razloga što imamo opravdanje za to. Možeš li da... Čekajte, tiša malo, ljudi! Možeš li da nam, Zorice, objasni šta se to danas desilo, zbog čega si ti stala u odbranu Orozovića, koji ni malo nije, eto možemo reći, nije ni malo glup dečko i mislim da zna o čemu se radi tu i zbog čega si to najviše dobro nam objasniš, stala u njegovu odbranu i zbog čega si to, eto, Brendona i to polila i to što je bilo. Jer znam da ti ne radiš to bez razloga, da nam eto objasniš tu celu situaciju. Najviše zbog čega si odbranila Orozovića. Pre toga samo da kažem neke stvari, pa onda ti odgovori. U redu, ali ja moram da se nadogradim na ovo, pa bit ću kratak i koncizan vrlo. A meni je postavljeno pitanje. Da li misliš da li u celoj toj priči, prema ima emocije prema njemu neke, šta je to pitanje, da li je lud? Što se emocija tiče, današnja situacija se ticala i mene, i njega, i nje. Zorica posle. Bilo je ekstremna količina besa. Sačekaj samo da kažem, pa će Zorica pričati. Dakle, Orozović je izmanipulisao Zoricom, izmanipulisao jednom sa mnom, tim suzama. Znači, to je bila ekstremna količina besa koje se pretače u plač. Ja sam dugo razmišljao, ja sam bio u šoku zašto plače, zašto, kako, šta, ali evo došao mi odgovor na to. Nisam plakao, nego sam zaplakao. Nikola Orozović je u periodu od svog, da kažem, do 25. godine se razvija muškarac, to je mozak kod muškarca, molim vas tišina. Nikola je koristio nedozvoljene anaboličke steroide koji ostavljaju veliki trag i problem na razvoju mozga koji dovodi upravo do ovih situacija ekstremne razdražljivosti koja prelazi u plač. Dakle, bes koji prelazi u plač. Dakle, ljudi koji koriste u periodu do 25. godina... Zorica, prekini ga, molim te. Meni je postavljeno pitanje. Ovo ću da dokažeš, meni dokažeš ovo. I posle. Ja smeš da dokažeš da sam koristio. Je posledica, apsolutno. E, ajde ovako. Nisu emocije, ove plače je bez posledica anaboličkih steroida koje on koristio pre ulaska u zatvor. Brendon radi da sve na svaki način, da neke stvari opravda. Ovo je posledica korištenja anaboličkih steroida. Ti si dečko debil. Ti si izmanipulisao Zoricom. Ti si svoje, kako ona kaže, majčinske emocije. Ti si dečko debil i nisi dobio pitanje. Ne, ti si u problemu sam sa sobom. A sad si u problemu ti. Ti kuljaš ovde sam sa sobom. Imaš iskrivljen doživljaj stvarnosti oko sebe. Sad si ti u problemu. Sad si ti u problemu. Ajde bre, sedi dole, meni je pitanje postavljeno. Alo bre! Koristio si steroide u periodu gde se tvoj mozak slomio. To će da dokažeš. Dokazao si ti svojim fotografijama. Sedi bre, meni je pitanje postavljeno. Jesam zaplakao. Alo majmune! Da majmune. Ti si dečko debil. Ljudi koji koriste steroide su ekstremno besni u određenim situacijama. Alo majmune! Ekstremno razdražljivi. Alo majmune! Ti si dečko debil i majmune. Ja za ovo ću da dokažeš. A ovo ću da dokažeš, majmune retardirani. Toliko. Ko razume, inteligentni, obrazovani shvatit će. Ko je inteligentni obrazovani? Dosta manipulisanja. Ti si obrazovan u kurcu na bicikli. Pre nego što da odgovorim Bori na ovo postavljeno pitanje. Nisam htjela da upadam Luki u reč kada ga je Mića pitao da li imamo nešto više od prijateljstva. Da, Mićo, imamo nekoliko miliona koje treba da uložimo u zajednički biznis, gde će se pridružiti i Janjuš, Marko Janjušević. O tome smo pričali u zadnjih nekoliko dana. U zadnjih nedelju dana i pili kafu. Da, imamo više od prijateljstva, a to je nekoliko miliona, Mić. Da, mi jesmo milioneri. A tih 90% što misli i ovdje ne zna ko je pojma, nemaju pojma ko je ovaj čovek, to treba oni da se zapitaju. Jedan veliki gospodin i zvezda za sve ovdje nas. Za sve nas. I treba da nam bude čast, to je prisustovao ovde. Zorice, objasni, šta si me rekao loše? Pa ne znam, mislim, šta si... Prvo pitanje je bilo za Luku. Teći, šta ima više, pa to je, pa nije Luka sedeo... Zorice, uvo što ja nisam pitao, Zorice. Nije Luka sedeo sa Brendonom, nego je sedeo sa mnom. Pa bravo, znači, pitan, film imaš, šta ti kažeš, nemaš šta je problem, šta? Da, da. Šta? Pa možda da smo... I nisam ja ušte to pitao, ništa... Pa možda da smo imali nešto više, možda da... I nisam ja to ništa pitao,
podrugljivo i ne, nek se pitao fino. Evo ja, evo ja tebi vrlo iskreno odgovaram. Ti meni govoriš kao pitnir, ne, ne. Pa evo ja sad tebi više, evo ja sad tebi odgovaram. Evo, poslije mi pitaš gudi, poslije mi pitaš gudi. Da, imamo više od prijateljstva, znači nekoliko miliona zajedničkog biznisa i Marko Janjušek. Nisam pitao tebe, pitao sam njega. Evo ja ti sad odgovaram jer ja sam sa njim se družila. Ne, nešto ga pita njega, ne tebe. Pa eto ja ti odgovorim. Pitaj, pitaj šta pa pitaj. Pa eto ja ti kažem, šta je razlog? Pitam njega, ne tebe. Pošto je on rekao da nema, ja ti kažem da ima. Nije on maloman da ti za njega odgovaraš, on se. Što se tiče današnje situacije vezano za Orozovića, ja zaista nisam htjela da se mešam. Ranije sam sedela sa njima dvojicom, pokušala da razgovaram, da se unormale, da imaju normalnu relaciju. Digla sam ruke, pošto smo se Orozović i ja posađali, izvređali. On se meni izvinio, ja sam se njemu izvinila. Posađali si se i sa mnom. Nije prvi put, ni poslednji. Nakon toga smo, ušli u neke ozbiljne razgovore. Da, da. Ja znam da su tvoje lični interesi, ali nemaš ti te pare, Miča. Nemaš ti, Miča, te pare. Nemaš. Ti se s ljudima družiš samo iz ličnih interesa. Šta kažeš? Kažem, iz ličnog interesa. Ne, on se druže Zorice sa mnom. Da, da. Kapira, Zorice, izvini što mi je prez države prijatelj i gradonačelnik, tako izvini. Izvini, Zorice. Izvini što imamo... Pa izvini što imamo jedno 10 zajedničkih prijatelja. Nikad ne koristi. Samo oni su svoji prijatelji, predsjednici Saveza, vlasnici klubova, direktori firmi i tako. Glupo pitanje, Mičo. A ja nikad ne koristi, to je dobro, znaš. Ja ovdje trunem i ne koristim moja prijateljstva. Ja moja prijateljstva ne koristim. Zato sam prijatelj sa njima, jer nikada ništa nisam tražio, on to poštuje, to je prijateljstvo. A ne, prijatelj ti prezba, daj mi nešto, ne tražim ništa. Evo ja ću ovo prijateljstvo iskoristiti. A vi kad uložite milijone, ja ću vam da uložim moji 10 milijona, tako da znate. Može. A ne dinarski, nego eura. Biće nam drago da se pridružiš. Ne, vi se meni pridružite. Ne. Mislim da ćete. Pa ne treba nam treći. Još jedno pitanje, sad znate. Ne treba nam treći. Glavni menadžer grada za svog gradnje je lično moj lični prijatelj. I tu ste pitanje, tako da evo. Ali mi ne pričamo... A se pobunim da dobijete dobru lokaciju. Ali mi ne pričamo o Beogradu. Ne, ne, šta kažeš? Ne pričamo o Beogradu, Miča. O čemu pričate? Ne pričamo o Beogradu. O čemu pričate? I što tiče Umaga, i Umaga što tiče isto. Isto što tiče Umaga i Tuska. Odmah da ti tu sam isto tako. Ali ne pričamo ni o Umagu, Mičo. Oćeš u Zobra, oćeš prijavati. Znači nije Beograd, nije Umag. Neći će ti Luka. Nije ni Umag, nije ni Beograd. Ne, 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 izvolite, možete što možete. Patite, tu negde, blizu. Tako da sam ja danas se posađala sa Brendonom isključivo... Može, izvolite. Može. Tiše malo, alo. Sve može. Upozoravala sam ga da ga ne proganja. Meni je to ličilo na psihičko maltretiranje. Ali to nije. Pa meni je tako ličilo. Ali nije u redu. Ovaj... Počeo da plače iz besa i ti si reagovala na to. Sad razumem i tebe na neki način. Čovjek je počeo da plače, znači bio je na ivici nervnog sloma. U svim izdanjima vezano za njih... A pre toga bio je ekstremno besan ljud, da ne zaboravimo. Hoćeš da čutiš, ja ga nisam videla da je bio ekstremno ljud. Nisi videla jer je bio na doku. Ja sam... Ne mešaj se. Ja sam videla samo suze. Znači, psihičko maltretiranje i proganjanje... Iz tvoje perspektive. Brendona, iz moje perspektive, da. I moje. I svačije. Tako da, ja zaista imam... Sinove, u tom momentu sam vidjela dečka kako plače. A ja sam upravo objasnio zašto je plakao, šta je postojeća. Najao se šećera, torte, mesa, trenirao, gurao me, umalo udarao na doku, pobesneo. Ma to me ne zanima, pusti me da odgovorim, bre, čoveče, Boži. Problem je u njegovoj glavi. Pusti me da odgovorim, bre. Izvodi jeftine emocije kod ljudi svojim... Histeričnim plakanjem kao posljedica korišćenja steroida. Hoćeš da čutiš da odgovorim? Sedi majmune i čuti. Ne upadaj u reč. On mene provocira. Za to si tužen.
Znači, bilo mi je jako žao Boro kada je Rozović zaplakao. Onda sam rekla da prestane da ga maltretira. Nije hteo. Ja sam bio zafiksiran u šoku šta se dešava. Nije hteo. Njega nije, ovo je čovek bez emocija. Njega ne zanima da li neko plače. On ima svoju igru i to je to. Ma on nema emocije ni prema kome. On ni sebe ne voli, misli da voli sebe, ali u zabludi prema tome. Ušla sam ovde, htjela sam da... Ma to vas, vidite se tamo malo, ajde. Gledam seriju. Smetao mi je, dobio je šta je zaslužio. Rekla sam da je to poslednje od mene što ima. Ako bude dobar, bit ću ja dobra. I to je to. U redu. Dorice, ušte što kažem sekund. Izvolim. Evo, ja se sad krstim ovde i kunem. Ne laži! Sam da kažem, ja se kunem i krstim. Koristio si steroide testosteron, durobolik i oralne steroide. To će da dokažeš, ajde, da laži, to će da dokažeš na sudu. Nikad to nisam rekao, ja to nikad nisam koristio. A ti ćeš to da dokažeš na sudu. A ja se kunem u krst svoj. Da ne daj Bože da neko dođe na moje mesto da doživljava ovo što radi ovaj čovjek meni. Niko od vas ni ovde ni spolja. Ti si dečko psihopata i debil. Ćao. Korišćenje steroida dovodi tako do takvog ponašanja kojim se ti ponašaš. Kako ponašanje? To što ješ za cijel dan, majmune! Drugi bi te ubio, bi te na licu mesta mentolu. Tvoj mozak se nije dovoljno dobro razvio. Da si neko drugo ovde radio, razvojili bi ti paci. U tvojom mozgu se nisu razvijele. Svaka mi čak što sam izdano te ne udarim 7 dana. Na veliki petak, na veliku subotu. Koristio si steroide u periodu razvoja. Ljubiša Blažić se moli da reaguje na ovo. Tvog mozga, određene sfere u tvojom mozgu su ostale nerazvijene ili ometene. Tvoja razdražljivost je isključivo posledica steroida. Tvoj problem je u tvojoj glavi jer imaš iskrivljen doživljaj stvarnosti i odnosa mog prema tebi koji je krajnje dobronameran. Ja sam se igrao sa tobom, zezo, sprdo, bio humoristično nastrojen, a ti si to sve potpuno izopačeno doživeo. Rekao da će li disalifikovati onaj dan tamo na doku, rekao da će neko biti disalifikovati vas dvojica, tako? Nemoj da se hvataš za te reči. Ja sam danas... Pretio si mi disalifikacijom, pokušavaš, danas si mi rekao, nećete niko sačuvati od mene i išao si za mnom se vreme i provociraš mi se vreme. Od jutra do mraka. Umjesto da ti zastaviš tri rečenice... Naravno, ideš za mnom za veliki petak i zamolio sam ženu da me ne pratiš na veliki petak. Zastaviš tri rečenice i odreaguješ. Ne umem glumcam! Ne, nego si agresivan i bezobrazan. Ne znaš tri rečenice da kažeš Brendone, izvini, pomeri se, ili Brendone, ovako stoje stvari. Rekao sam tebi, izvini i pomeri se, iskuliraj me, iskuliraj me, iskuliraj me, iskuliraj me, iskuliraj me. Rekao si, to je nemoguće. Sad, da li imaš emocije ili se igraš, to je veliko pitanje. Steroide ostavljaju posledice na mozgu. Ljubiša Blažić, pa ti si na dokazuješ. Da, tuži me, moj advokat radi za mene. Naravno što ne. Ja čak nikad ne idem na sud. Moj advokat ide na sud umjesto mene, ja ne moram ni da ustanem ujutro. Tako je, baš ćemo da vidim. E, baš ćemo da vidim. Eto, rekao si... A ti došao naknukan, pogledajte njegove slike pre ulaska i video snimke gde se vidi tačno. Znači, ipa si gledao moje video snimke slike. U hotelu smo pričali na temu. Znači, ipa si gledao moje slike i snimke. Rekao sam ti izašao za Instagram. Napisao si brojeve namjerno da bi me provocirao, jer sam ti ja u hotelu pričao da ne volim matematiku, da imam averziju prema brojevima. Ti si danas namjerno napisao sve ove brojeve ovde, da. I gledao me i smijao mi se u facu. Moro, jesi zadovoljan sa odgovorom. Imam pitanje za Paneta Čolaka. Dakle, Roziću, koristili se steroide. Imam pitanje za Paneta Čolaka. Koji doprinose tvoje ekstremnoj razdražljivosti. Iz ekstremnog besa u plać. Ja sam jako emotivno osoba, i to priznam. Najeo se juče torte, mesa, trenirao tamo na doku, gurao me, umalo udario, e onda je pobesneo. Dakle, koristio steroide. Ne vredi, nećete ovo. On ima iskrivljen doživljaj stvarnosti. Ne želite ovo. Ali ti si poremećen u svojoj glavi, ne znam od čega ti bežiš. Ti bežiš od samoga sebe, Nikola Rozović. Majmune, ne želite Oroz, nisi njegov tip. Nažalost. Vaše teorije me ne zanimaju. Pa eto, ni tvoje nas. Imam pitanje za Baneta Čolaka. Ja te, Bane, nisam razumela, spomenula.